Ja ću da poslužim kafu i nema me, brišem. Pa nemoj to sad mi radiš. Evo ću, boga mi. Anđelija se usijala od besa. Ako danas ne odem na posao... Pa reći joj da je sad to neka vanredna situacija. Pa, za tebe jeste, za mene nije. Nije za oboje. Ovo može na svašta da izađe. Pa neću da se mešam, bolje. Snježana, neću da se miješaš. Neće se miješaš u život svoje čerke, jel? Pa ti si se umešao, vidi do čega je dovelo to. Ma znam, ali on je nepredvidljiv. Pa šta sad? Kao bojiš ga se? Šta? Ne bojim se ja nikoga, no se bojim da možda napravi neki skandal, pa će daći od mene da ja napravim skandal. Pa ne znam, Vojne, brate, ne znam, tvoje. Vi ste ipak jedno, mi smo drugo i... E, pušti mi sad politiku. Ovo je u pitanju naša familija. No, jel da, sada pustim, a pre i posle... Ne znam, Vojne, ne znam stvarno što ti kažem, kako ja tu mogu sada pomognem? Pa vi ste, brate, prijatelji, znate se 100 godina, vi ste, kako ono veš, plemenici, jel? E, nijesmo mi iz istog plemena. E, pa baš me briga. Mene će moj poglavica da istere iz plemena ako danas ne odem na posao. Ja sam već opomenuta pred svima, čoveče, došlo mi u zemlju da propadne. Slušaj, ti kažem, ja poslužim kafu, malo ću da popričam koju reč s njim i pa. Ne, što, slušaj, drugačije on kad si ti tu. Te kako njega ženske omekšaju. Jel da, sad sam ženska? Pa nije si valjda muško. Pa srećan. Ajde, ajde ti uzmi lozu, ajde. Ja ću da poslušim kafu i pazi, molim te, nemoj tamo pred njim da me nagovaraš da ostane. Molim te. Ajde, mislim, moram da idem stvarno, rešite vi vas dvojica to muški onako. Ja. Hoćemo li cijel dan izdisat? E pa Mitre, baš mi je drago da si nam došao. Je li ti iz Nikšića ili iz belog sveta? Iz crnog svijeta, Snješkice, najcrnjeg. Ima li koja bijela tačka u tom crnom svijetu? Ja sa Snješkom govorim. E sad? Sad i do vijeka. Onda ja da idem. Niđe, ti ne ideš. Ajde, momci, ajde, veliki ste dečaci. Sedite lepo i dogovorite se. Pa nema tog problema koji dijalogom ne može da se reši. To i ja mislim. Ja sam evropski čovjek, širokih shvatanja. Vidjelo se. Mitre, ajde neku tvoju priču. Gde si bio, šta si radio? Ajde pričaj, moram da idem, hoću da čujem. Ne bi trebao da ideš, Snješkice, ovo se i tebe tiče. Pa znam, ali veruj mi, žurim, već kasnim na posao. Ajde. Ajde, kako se ono kaže? Šta ste mrke obesili brke? Pa gde vam je ta vaša superiornost, tolerancija, evropska? Što se mene tiče, ne evropska, no svjetska. Ja sam ipak svjetski ekspert. Pa dobro, to sam i htjela da kažem. No, sve ima svoje limite, Snješkice. A zbog ovoga što se desilo ovdje u ovoj kući, ugroženo je hiljade života. Smanji malo, Mitre. Stotine hiljada života. Ama ko ih ugrozi? Ja neću da kažem da si ti. No ću samo da pogledam značajno onoga ko je. Možeš da se bečiš koliko hoćeš, ali ja nikome život ugrozio nijesam, ni sad, ni ikad. Jesi, Vojine. Jesi, i to ti istorija oprostiti neće. Pušti mi istoriju. Ja sad stvarno moram da idem. Neka ti je prosto, Snješka. Ali onaj koji neće da vidi kriv je isto kao i onaj koji neće da ga vide. Tibetanska narodna mudrost. Duši, neću ja da snosim odgovornost za stotine hiljada žrtava. Ajde, Mitre, šta ti je? Pa reci nam o čemu se radi, nemoj da nas mučiš više. Vi znate da sam ja ekspert Ujedinjenih nacija. Opšte prakse. I vidjeli ste i čuli što su učinjeli ovi tajfuni, cikloni, onomad. I to najvećoj industrijskoj i elektronskoj sili, Japanu, s Jedinjenim američkim državama, Haitiju, Kubi, Bermudskim ostrovima, atolima na Pacifiku. Šta je ovo, čas geografije? Nije, ali je čas savjesti. Ja sam pozvan, kada je đavo odnio šalu na ta ugrožena područja, da napravim sanacione planove i da se vidi kako da se tom čudu stane na put. Mitra, ti jesi svestran, ali ne znam otkud si sa stručnjak iza tajfune. Je li bilo kad da su ti tajfuni nagarili na ove naše krajeve ili naše primorje? Stvarno nije. Pitate li se zašto? Pa valjda može nas nešto da mimo iđe, ne mora baš svako čudo nama po glavi. A zašto? Zato što sam znao kako ćemo i što ćemo. Zato su me zvali. Okrenu me prije neki dan, kofi. Kofi? Kofi, Anan. Ja taman sjedio ispred onog bošta.
Veli, Mitre, takva i takva stvar, oprosti što te potežemo, ali nema druge. Pa, ako je on zvao... Ja sam taman bio na atolu G. Kahan i stajao ispred Hatskoga oblaka kad mi stiže vijest o stradanjima moga sina, duševnim. Šta, Banjo te čak tamo zvao? Nije me on zvao. On je ponosit momak na mene. Ja imam tamo svoje razrađene obavještajne kanale. Da se razumemo, ja ne bih volio da on sazna da sam ja danas bio ovdje. Pa šta, nije mi jasno, šta smo mi sad krivi? Zato što sam ostavio talas koji je nadirao kao ostrvo. I hiljade ljudi koji su u mene gledali kao spasioca. Ja rekoh, oprostite, oprostite, preklinjem vas. Vi nijeste sami. Moj sin jeste sam. Tamo neđe daleko. Organizovao se kako sam mogao i onim nevidljivim avionom pravo za Beograd. Nevidljivim avionom? Vojne, nemoj da govoriš o nečemu u što se ne razumiješ. Da, Vojne, pusti ga da ispriča. Šta ga pušti? Laže, do nebesa se čuje. Ja lažem. Lažeš, mala Mitre, lažeš. Reče li on to mene da lažem? Mitre, znaš, moraš da, znaš da to sve malo čudno deluje, ma da sva što se sad dešava po svetu i sad si stvarno pretero, Vojne. Ja prećero, on masti, a ja prećerem, jel? Mitre, pušti mi te G. Kahane i Kofi Anane i Tandere Madre. Ako ću da pričamo o banju, da pričamo o banju. Vidim ja da za mene u ovoj kući razgovora nema. Gdje sve nisam bio, što sve nisam činio, ali još nisam doživio da mi neko kaže da lažem. Da sam ja negdje drugo nego u ovoj kući, ja bi znao što bi. Ovako, ako me neko pita jesam li čuo za Vojina Čađenovića, reći ću da nikad za njega čuo nijesam. Od ovoga časa on je za mene niko. Čekaj, Mitre, Mitre, vada, sjedi da pričamo ko ljudi. Mitre, čekaj, pobogu. Eto ti. Šta je to, bi je to na tebi? I šta sad? Ne znam. Šta je? Glava, izgleda da bi je pritisak. Nije ni čudo. Čudo ili ne, osjećam, konjica mi jaše po mozgu. Snježana. Jo, Vojne, čekaj. Govorili da se nađemo posle mojih predavanja i kad ti završiš s menom. A, pa da, ali ja sam slučajno ovde šetala kroz tvoj kraj, pa rekao da vidim da si još kod kuće. Otkud ti je slučajno u mom kraju? Pa onako. Šta onako? Onako, mislila sam samo, što mi moramo uvek da se viđamo samo kad se dogovorimo. Čekaj, jesi ti to počela mene da špioniraš? Ma ne, ale, otkud ja... Ja sam samo, mislila, eto... Šta si mislila? Pa ništa, mislila sam, nisam slučajno, namerno sam. Htjela sam samo nešto da proverim. Jeste to htjela mene da proveriš, a? Čekaj, ti mene sad proveravaš, a? Pa ja sam upravo od jedne takve pobego, razumeš? I stalo mi se onda, onda dođe neko pa mi se nakači pa me proganja to. Pa šta ti, Alek, šta se dereš? Šta se derem? Pa zato što kad ti pričam normalno, onda me ništa ne razumeš. Izgleda da vama ne može drugačije nego da se čovjek dere. Ja treba da počnem ovdje da udaram, da bi se me, da mi ste me svi vi ozbiljno shvatili, jel to? Ja to, pa to hoćeš da vidiš, a? Ne, pa smiri se, pa ja tebe takvog ne znam, šta ti je? Ne znaš me. E pa upoznaćeš me. Ajde, zdravo. Popi ovo. Evo ti. Ne smeš da se nerviraš. 100 puta sam ti rekla da ne smeš da se nerviraš.
da zovem doktora Vojvodića. Smjestit će me u bolnicu, nemoj. A Martinovića? Pa ne grži od mene. Pa šta da radimo, Vojna? Ma ništa, proći će mi. Ne mogu da verujem da te to toliko pogodilo. E, on meni da kaže da sam niko. On meni da kaže da sam niko. Neka što je to meni rekao, što će da ode dolje, pa će da priča, da nakiti, ko što samo mitar zna da nakiti. Šta će ljudi misliti o meni? Pogodilo te, Boga mi, više nego ono s Backom. I ono mi se skupilo, i Banjo, i Backo, i Tilački, i Aleksandar, i Jelen, imali išta mene da mi mojiđe. Udara po meni ko ovi tajfuni Mitrovi. I će me sad mitar strefi. Ko šlag na torti. Ne, no, ko Grka maslina na pršutu. E, aj ti na posao, bit će meni dobro. Meni to bukne pa mi prođe. Ma ne mogu ja sa tebe tako da ostavim, ne dolazi u obzir. Anđelija, ako će da me razume, razumeć. Jer, da ti pustim neku muzikicu, hoćeš? Pa jedino hoćeš da me dokrećiš. Šta taj tip ti kaže da je Ale kliničan, a? Da. Ja prvo mislila hoće da me muba, priča priču i onda jutros to što ti kažem, mislim, potpuno otkinu. Ma nisu oni čisti, znaš? Pogledaj Jelenu. Ko po meni, ono sasvim okej. Šta je okej? Znaš ti šta je meni Banjo o njoj ispričao? Šta? Šta? Kaži. Pa ja sam ga spasila u poslednjem trenutku, inače bi on odlepio. Znaš šta? Samo sam ponekad ponosna na sebe, da ja sam spasila jedan mladi i nevini život. A ko je nevin i svini ovde? Pa Banjo. Možda je malo šta ja znam brljivi nestalan, ali nije toliko zgrešio da bi bio kažnjen njome. Njome? Ko priča o njoj? Pričamo o njemu. Molim te. Šta misliš ti? Pa mislim da bi Banjo mogao da se izdresira i da postane najbolji tip na svetu. Ja već radim na tome. Čekaj, izvini smo malo. Ne pričamo o Banju, pričamo o Aleku. Molim te mi kaži šta misliš o tome sve. Pa šta ja imam s njim? Pa ne znam, daj mi neki savjet. Ne znam šta da radim. A kako je izgledao taj koji ti je ispričao to za Aleka? A pa on je jako poslovan čovjek, ozbiljan, šmeker, mada malo fucnut. Znaš šta, ti stari kučići znaju šta pričaju i zašto pričaju. Ja bi bila oprezna na tom mjestu. Misliš? Sigurna sam. Je sad. Da. Ko je? Ne čujem ko je. Vi ste? Joj, izvinite, molim vas. Ne, nisam vam glas prepoznala, da. Potpuno ste me zbunili. Ma da, izvolite, uđite samo, izvolite. Gospode Bože. Vojne, Anđelija. Uf, zlo nikada ide samo. Baš sam mislio šta će mi se još dogoditi. Ajde, molim te, brzo, ustani i spremi se malo, ajde. Šta ću ti ja? Ajde, molim te, Vojne, stani uz mene, budi sa mnom. Biće mi lakše sad kad ospe paljbu. Ko što si ti stala iza mene kad je Mitar došao? Pa jesam, zar nisam stala? Da nisam stala, bila bi na poslu, onda ona ne bi došla ovde. Ma šta hoćeš, jesam ja kriv? Ajde, molim te, dođi, ajde, sredi se malo. Snježana, nije mi dobro, a od nje će mi biti još gore. Očekujem objašnjenje. Ne znam odakle sada počnem. Kako god da počnete, neću uvažiti. A što onda da počinjem? Da bih videla po kom ću osnovu da vas otpustim. Ja, pa niste zbog toga morali čak do ovde da dolazite? Jesna žena, očekujem bar trunku zahvalnosti. Zato što ćete sada me otpustiti? Ne, nego zbog svega što sam učinila za vas u prethodnom periodu. Dobro, evo, ja sam vam neizmerno zahvalna. Da li znate koliko vas nije bilo prošlog meseca? Pa ne znam tačno, mislim da sam izostajala, izostajala sam. Imate li bar neku aproksimaciju? Čega? Aproksimaciju vaših izostanaka za Boga. A to, pa ja sam sve uradila, sav posao i poslala sam vam mailom. Da, ali ja nisam Akademija nauka da plaćam svoje dopisne članove. Pa i to je tačno. A sada se potrudite da smislite neki dobar razlog.
Bolest ne dolazi u obzir zato što niste bili bolesni. Rekli ste da je izlišno. Nije, Snežana, nije. Zar vi mislite da bi jedna Anđelija Stanivuk došla tek tako na noge svoje službenici? Nije izlišno. Ja stvarno ne znam šta vi sad očekujete od mene. Vidite, razgovarala sam sa našom zajedničkom prijateljicom Dušicom. Mogu da zamislim. Ona mi je predočila neke detalje stanja u kome se nalazite. E vidite, zato sam ljuta. Ne samo da sam ljuta, ja sam povređena, ja sam besna. Ja sam izdana. Ali to nema nikakve veze s vama, zaista. Ima, i te kako ima. Zar bi bilo prvi put da ja intervenišem? Zar ja to nisam i u prethodnom periodu onoliko radila, ali ne. Vi ste jednostavno izbrisali i prenebregli postojanje Anđelije Stanivuk. Pa nije, ja sam mislila to su moji privatni problemi. Nema kod mene privatnih problema. Problem je problem i mora da se reši. Ako se ne reši, pati posao, pati firma, svi pate. Snežana, ja sam mislila da smo mi prijateljice. E, tu ste me istali. No nisam, Anđelija. Mislim, ja znam koliko vi imate problema i sada vas davim svojim životom. Molim vas, sve ima veze sa mojom firmom. Apsolutno sve. Vi ste postali slabo mesto u firmi, a svaka firma je jaka koliko je jaka njena posljednja karika. A vi ste najslabija karika u firmi. I ne samo što ste slabi, vi ste pukli. Prema tome puca i moja firma. Sad će zbog mene tako jaka firma da pukne. Aj. I šta da radi menadžer sa puknutom karikom? Da je baci? E pa, vaša volja. Da je zavari? Kad bi ljudi bili karike, mogli bi da se vare. Ili da je ojača, ali ne. Ne, vi to niste hteli, vi ste mene presveli. Ja nisam, zaista sam mislila da to nema veze s vama. Sve ima veze sa mnom. Moja firma je moja porodica, ja druge nemam. Dakle, po principu prioriteta, počnite sa izlaganjem. Idemo ovako, pod A. Znači, Aleksandar. Šta je opet zabrljao? Rekla vam je Dušica to. Ama nema kod mene rekla kazala, ja hoću da čujem iz prve ruke. Znači, odustao je od ženitbe, razumno, ali način na koji je odustao, nerazuman, da čujem. Evo ovako, vi znate da se on dugo zabavljao sa onom malom lukom. Ću ti kažem da je Žile htio sve da vas otpušti. Velika šteta, stvarno. A znaš zbog koga? Mislim da me ne zanima. Zbog tebe, Jelena. Šta sam mu ja tu uradila? Destabilizovala si firmu. Pa što nije samo mene otkrčio? Zato što on smatra da sve vi cure koje radite u ovom butiku da nam stvarate haos i naredi, da bi najbolje bilo da on i ja budemo sami. Jel? A šta ti misliš? Ja mislim, za razliku od njega, to isto. I pa baš mi je drago zbog vas dvojice, divan ste par. Slušaj, molim te, bez insinuacije, hoću da ti kažem da to nije uradio zato što ja nisam to dozvolio, zato što sam čovjek. Stvarno? Što, jel nisam? Pa da si čovjek ne bi zvao taticu u pomoć. U čemu ti to pričaš, Adina? E, nemoj ti da se praviš blesav. Miter je jutros bio kod nas. Samo što ja nisam htjela da sjelazim da ne pravim još veći problem. Ponašaš se ko Svetlana Aleko. Zoveš taticu u pomoć katastrofa. Mitar je dolazio kod Vojna. Ove se praviš blesan. Radim. Šta ti je sad uradio? Slušaj, molim te, to s tebe ne tiče, to su porodični problemi. E, dakle, stvarno ću da je slomio. Daco, ja te molim, smiri se, sve ću da ti objasnim. Ajde, ćao. Dobre, teroristkinjo, dokle? Šta je malo, opet neki napad, jel? To ti iz iskustva, a? Čemu se radi? O porodičnom nasljeđu. O čemu pričaš, ne razumem. Pa kad je brat klinički lud, zašto bi ti bila drugačija? Slušaj, Aleka si sad uzela usta i nikad više. Došao čovjek i sve ispričao. I da se leči, i da je agresivan, i da moraju da ga vezuju kad mu dođe to njegovo, da bije ribe, kreten, sve se zna. Čemu pričaš ti, koji čovjek? Vaš najbolji porodični prijatelj. Ha, ima čovjek savest. Sve je jadnoj Oljici ispričao. Naš najbolji kućni prijatelj.
ako takvih ima. Ima, ima. E pa taj. Slušaj, mama. Ako lažeš, bit će ili ti, ili ja. I to ne ovde, nego u Beogradu. Sorry, ne u Beogradu, nego na celom svetu. Izvinite, ona je tu iz kraja. Pobegla sa lečenja, neće se više nikad vratiti. Izvinite. Sada, kada smo sve sagledali, situacija je usložnjena. Pa rekla sam vam, vašom krivicom. Moja? Da, da. Uvek smo sami krivi za sve što nam se u životu loše dešava. Dobro, mama, ti znaš šta se dešava u ovoj kući? Jelena, dušam, gospođa Stanivuk nam je došla. Dobro, samo nam je još ona treba. O, izgleda da kriza eskalira. Gde je Aleksandar, treba mi? A gde bi bio na predavanjima? A izvini, a ko je naš najbolji kućni prijatelj? Treba li ja da se osjećam prozvanom? Ne, ne verujem da ste vi, i tata mi treba, gde će Ana? Tati nije dobro, legao je da odmori malo. A tati nije dobro, zato sve ja moram sama, naravno, u životu da uradim. Jelena! Pa šta je bilo, sine, pa... Čekajte, mogu li ja da... Ne, nema potrebe, ne, ništa, samo bi vi sačekajte ovdje. Vidite vi zašto ja ne stižem na posao. Izvinite, molim vas. Jelena! To neko dirao, Jelena. A, gore su, gospodine. Bajne, da li možda ja... Da, sad će, kajte, potrebi... sad će sježena. Ja kod Čađenovića. I ja. I vama su nanijeli neku duševnu bol? Ne, zapravo da, u stvari, u neku ruku. U koju god ruku uzmete, uvijek sa njima na isto dođe. Trenutno su zauzeti. Sačekat ću. Pa sad ne znam koliko će to da potraje. Ne žurim. Imaju problem sa čerkom. U povodu tog problema sam ja i ovdje. Vi? A sa kog aspekta? Ne mislite da ste malo indiskretni? Gospodine, ko ste uopšte vi? Izvinjavam se. I sve ste ovo vi? O, našlo bi se još toga. Fascinantno. Evidentno fascinantno. Kad smo već kod fascinacije, izvolite. Vi ste Anđelija Stanivuk? Ne mogu da vjerujem. Ja ne da sam fasciniran, nego sam šokiran. A navikla sam ja na to, gospodine. Verujte, sve što ste o meni čuli, tačno je. I još mnogo gore. To što piše Financial Times o vama, malo je u poređenju sa onim kad vas čovjek neposredno upozna. O, vi čitate Financial Times? Za Boga. A meni svako jutro počinje sa Financial Timesom. I duplom kafom sa malo bourbona, samo zera. Neverovatno, i ja isto. Pa što ćete vi ovdje u ovu gubitničku kuću? Pa, došla sam da pomognem. Neverovatno, i ja isto. Da, čudni su putevi, gospodnji. Neuhvatljivi da se u ovakvoj kući, na ovakvom mjestu nađu tako dvije izuzetne ličnosti. Samo ako dopustite... Imao bih jednu primjetu, nećete mi uzeti za zlo. A ne, ja veoma cenim iskrenost. Vaša slika u Timesu je loša. Nedopustivo. Aha, hoćete da kažete da ne izgledam dobro? Na toj fotografiji dobar poznavalac ženske ljepote mora da zadrži pogled. Jel? Ali upoređujem sa vama, in vivo, ta fotografija je... Blijedi negativ. Pa, ne znam da li da ovo shvatim kao kompliment. Ja imam jednu veliku manu. Nikad ne dajem komplimente. Ja samo registrujem činjeničnu situaciju. A vjerovatno sam zbog toga i ostao sam. A čovjek kao vi, sam?
zbog ekstremno visokih kriterijuma i iskrenosti koje iz njih proizilazi. Da, da, isti slučaj. Pa ta laž vam ne stoji baš najbolje. Aha. Gospodine, ja nikada ne lažem. Žena vašeg personalitija i vaše ljepote ne može da bude sama. To je jednostavno grijeh. Ne podarite nekoga sobom, to je kao zatvoriti Luvr. A molim? Da li svo umjetničko blago Luvra ima svoju vrijednost i svrhu ako vrata Luvra ostalo zatvorena? Ne, gospođo Stanivuk. Sva ta raskoš i ljepota, ako je sama sebi svrha, poništava sebe. Ljepotu treba darivati. Da, ali ako se daruje i razdeli, od nje ne ostaje ništa. Ali za Boga treba znati kome darivati i kako darivati. Pa, kako se to zna? To se osjeti. Da, ali kako se prepoznaje taj osjećaj? Lako. Par ekzampl, to što sada osjećate ovoga trenutka, to je dio prepoznavanja. A definišite egzaktnije. Priznajte sebi, šta ste osjetili kad su vam se pogledi prvi put sreli prije nekoliko trenutaka? Oh, pa, bila sam malo iznenađena. Da, i? Ali mene nije lako iznenaditi. Vas je nemoguće iznenaditi. Osim ako... Ako? Ako vas ne iznenadi vaše srce. Oh, vrlo ste direktni. Nedirektnost u našim godinama je gubljenje vremena. Ja mogu da budem direktniji ukoliko ste vi spremni na to. Gospodine, mene zovu Gvozdena Lady. To oni koji vas ne znaju, koji se ne bave vama. I željezo se topi na određenoj tački temperature. A vi znate koja je to tačka? Vi ćete mi pokazati. A poslušajte, ovo je već drskost. Vas treba napasti direktno. Gospodine Mitre! To što niko nije do sad učinio, to je zato što ste napravili željezni oklop oko sebe. Ja ću taj oklop skinuti. I ne samo oklop. Skinut ću sve. Ma, slušajte, ovo je nečuveno. Ali će biti čuveno. Legendarno, romaneskno. Pa dobro, ja stvarno ne razumijem kakav ste vi to čovjek. Mislim, šta vi uopšte zamišljate? To što sam ja sama, što sam preokupirana poslom, što nisam našla deo svoje intime, to vama ne daje za pravo da... Od ovog trenutka ja dajem sebi sva prava, kad ste vi u pitanju. Ali mene niste ni pitali za prava? Nisam. Uzeo sam ih. Oteo. Kao drumski razbojnik. Kao uskok. Kao hajduk. Čiju tradiciju baštinim. Ja, Bore. Što ti uspuno?